Nastavak legendarnog filma Munje, koji nosi naziv Munje opet, reditelja Radivoja Raše Andrića i scenariste Srđana Anđelića, biće premijerno prikazan sutra, 29. marta, dok 30. marta ide u redovnu bioskopsku distribuciju širom Srbije. Podmladak čuvene ekipe je stigao i uranak. To su glumci Marko Pavlović i Stojiša Oljačić. Momci, dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas našli. Dobar dan. Vi ste mladi. Mislim, očito, jeli? Koliko ste imali godina kad su Munje? Pa ja sam 96, znači imao sam 4 ili 5, zavisi kada je izašao film. Pa tako, negde 2000-te otprilike. Pa 2001. ja mislim izašao. 2001. Dobro, ne znam ni ja tačno. Znam da sam počeo studiram malo pre toga, tako da mogu da procesiram. Jeste gledali vi taj film? Kako ne? Mislim, a kada ste ga prvi put gledali? Koliko ste imali godina kada ste ga prvi put gledali? Pa ja mislim da to je bila neka osnovna škola. Pa tako nešto, da. Zapravo, ja sam prvi Rašin film gledao Kengura. To je negde bilo upoznavanje, da. Kengur je kasnije snimljen. Kengur je kasnije, ali nekako sam uhvatio ranije to, a Munje sam gledao u osnovnoj prvi put, ali negde sam zapravo počeo da cenim i volim taj film od, na primjer, srednje škole, kad sam možda mogu bolje da ga razumem. Sad to hoću vas pitan. Kako ste vi razumeli taj film? Pa dobro, to je slika u stvari jedne generacije, jednog vremena koje je tad bilo i jednostavno taj film, prvi deo na neki način je dosta uticao i na nas, tačnije na naš sam jezik u stvari, na naše izražavanje i na sam život ovde, tako da prvi deo je itekako značajan, to je to. Da, značaj je, evo sad, nije prikladno da ja ovde sve citiram, ali tih izreka ili što bi rekli fora iz tog filma i posle 20 i kusur godina se sećamo svi, evo dok sam ja pričao s vama, sad sam iz režije dobacivali neke Dolče Gabbana njega ćemo da hapsimo i slično. I ona čuvena izraz Gojkov, kada on upozorava šta će biti. I dobro, vi igrate u filmu šta? Koga? Mi igramo hemičare, odnosno mladi naraštaj koji dolazi u kontakt sa starom ekipom, Maretom i Popom, u Beču i zapravo je to, kako da kažem, neki sukob generacija, odnosno te kao generacije Z koju mi predstavljamo i njih dvojice koji su posle 20 godina ostali otprilike na istom gde smo ih sreli pre 20 godina. Dobro, znači nisu se baš nešto snašli. Nisu se promenili, ali to njima čak ni ne smeta. A su želeli? Ja mislim da nisu imali tu potrebu, nisu imali ambiciju te vrste, ali su nekako, sebi su u redu u tom stanju. Dobro, a ko je još s vama u ekipi mladih hemičara? Ivana Zečević je sa nama. Pored Ivane, tu su i još mladi glumci Mijona Marković i Vlada Kovačević. Sad, kako je bilo raditi sa ovim starijima, nesnađenim, ili ovim što nisu ni želeli da se snađe? Pa rad sa njima je bio zaista i čast i zadovoljstvo i na neki način jedno prelepo iskustvo, zato što učiti od njih, biti uopšte u toj celoj ekipi koja već se poznaje, podmazana je, kako da kažem, i jako uigrana. I sad ste vi došli, treba tu da budete deo tog celog mehanizma, da to sve klikne i da ne bude nikakvih problema, jel? Pa da. U svakom slučaju jedna velika škola za nas. Jeste mnogo toga naučili? Pa naučili smo. Kako ne, kako ne. Kako ne. I vezano i za film, i za odnos kolege i seta. A na neki način, sa nama je bila, pored standardne ekipe, tu je i Elisaveta Seka Sabljić, koja je isto pojačanje u ovom nastavku, tako da zaista je bila izuzetna čast sarađivati sa svima njima. Sad kad si pomenuo Seku, nešto ću pitati, možda neće imati puno veze sa filmom, ali mi je vezano za vašu profesiju. U mnogim profesijama, i to nije nikakva tajna, nekako kad dolazi taj mlađi naraštaj, ovi stariji to nekako gledaju sa otklonom, a šta znaju ovi zeleni, mladi, ne znaju ništa. Neki se čak osjećaju ugroženo da treba da se pakuju, došle nove snage, novi naraštaj, pa tu bude malo i straha, malo i neke sujete. A kako je s glumcima? Koliko su glumci sujetni? Imaju li glumci ograničen
Mislim, ja kad gledam, vi nemate ograničen radni vek. Možete radite dokad hoćete, dokad možete, dokad želite. Šta znam, ja mislim da kao i svakoj profesiji ima svega toga što ste rekli, ali... Ja znam da ima, nego je li izražena toliko? Pa ne znam, ja još nisam iskreno osjetio na svojoj koži, tako da... Ja sam više čuo nego što sam ja doživio na svojoj koži, to moram priznati, a naročito na ovom projektu. Naročito na ovom projektu gde smo stvarno radili sa velikim našim imenima i nijednog trenutka... Da nije bilo ni pomisli uopšte na to, nijednog trenutka nismo ni razmišljali o tome. Niti su oni pravili ikakav otklon, što je zaista značajno za mlade momce. Vi ste uživali dok ste snimali ovaj film? Pa, upravo. A gde se snima svoj film? Jednim delom i u Beču? Jednim delom i u Beču se snima, pošto se dobar deo filma dešava u Beču, prvi deo filma se dešava u Beogradu, sada ne otkrivamo previše, ali da, imali smo snimanja Beograd-Beč. Šta je bilo najteže? E, valjda toliko vam bilo dobro, sve išlo glatko da... Pa nije, ima... Pa nema, ništa nije bilo teško, mislim, to uvek ima na snimanjima. Dođe možda do neke komplikacije ili nešto, ali nije to sad ništa što je nerešivo. To su jednostavno stvari koje se dešavaju na svakom setu uvek i tako da... Možda kad se vežu, recimo, na primjer, što se tiče sna, noćna snimanja, pa se poveže više dana, pa se onda malo poremeti dan i noć. Taj bioritam se poremeti, to znamo. Jer veći deo filma se događa zapravo noću, tako da, kao i prvom delu. E, dobro. Sutra je za vas važan dan, to je ta... Dve su premijere sutra, jel? Tako je, zapravo imamo... Dve projekcije. Zapravo četiri. Četiri? Tako je. Celog dana? Ne, nego imamo... Pa kreće se od 12 popodne do 10 uveč. Tako, evo sad ćemo mi čim izađemo od tebe, odnosno mi tamo pa... Idemo da se pripremimo. Da nas nešto ne zatekne, da budemo mi spremni. To je maratonsko premijer. Pa imamo, dve su premijere u MTS dvorani u 19:30, a pored toga se, te premijere su rasprodate, a imaju i dva prikazivanja u Cineplex galeriji u 9:00 i 9:10, tako da mislim da tu ima još nešto malo karata, tako da pozivamo vaše gledalce da... Evo, siguran sam, pa to je kultni film, siguran sam da će hteti mnogi sad da vide kako je to iskreirano, taj nastavak sa tim mladim naraštajem koji vi predstavljate. A šta posle? Ide film u distribuciju kuda sve? Crna Gora, Bosna? Od 30. je u svim bioskopima u Srbiji. Ide se, da, Bosna, ima Banja Luka, Podgorica, imamo gostovanje u Beču. Evo, sad su nam pre par dana potvrdili za Amsterdam, da se ide u maju u Amsterdam. Tako da, to je za sada što znamo. Znači, bit će i region i Srbija, a pretpostavljam i možda i Amerika i tako. Nadamo se, možda nešto još iskoči. Pa dobro, bio je film popularan svuda, tako da je to. Zašto ne obići sad drugi krug posle 20 godina? Pa zapravo, Raša nam je rekao sinoć baš da postoji fan grupa Munja u Bugarskoj. Da. I da je on u kontaktu sa njima, tako da očekujemo i njih do premijeri. Postoje dva tipa koja vode to i veliki su fanovi, imaju svoju grupu, svoje nalaze se, gledaju filmove. Da, to je i fascinantno i lepo je čuti. A šta je s vama? Šta vi osim Munja? Šta je još u planu? Šta ćete raditi? Gde ste angažovani? Pa u planu, ja za sad trenutno snimam film i seriju Nedelja. Igramo zajedničku predstavu u ateljevu. Posaditi drvo. Režiji Pavla Terzića. Igraju još Branimir Brstina i Nikola Štrbac. Pored toga, ja imam predstave i u Buhi dečije i Bokiški demo večernja predstava, tako da... Evo i rešila se situacija s Buhom. Morao bih da najavim 24. aprila diplomska moja, tačnije moje klase, u Vuku, ustanovi kulture Vuk, Kafkaski krug kredom Bertolta Brehta. Nastavljamo da igramo, vraćamo se opet na scenu, tako da od 24. aprila imamo i to. Dođi pre toga da nam najaviš to, da nas podsjetiš. Ja bih želeo samo da kažem još da pružamo punu podršku našim kolegama iz Buhe u borbi za scenu da ostanu na trgu. Ma, ostaće. Ne bi bilo fair da bude drugačije. Pa moralo bi da bude tako stvar. Momci, hvala vam, srećno sutra, srećno generalno sa ovim filmom. I eto, iskreno kažu, jedva čekam da vidim. Kako su to Munje mogle biti, jeli, urađene, dorađene, prepakovane, kako god da uzmem koji izraz, a da ostanu te Munje koje su bile. I mi se radujemo i pozivamo da pratite Munje. Da, hoćemo. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala.